Ovaj džudista ima taktiku za evropsko prvenstvo. Dva završena fakulteta, dve ćerke i jaku volju kojom je pobedio mrak. Upoznajte Bojana koji je postepeno ostajao bez vida, a potpuno oslepeo pre 10 godina. To ga nije sprečilo da uspe. Shvatio sam kada sam gubio vid da u stvari sve zavisi od mene. Od mog pristupa u životu zavisi će da li ću uspeti. Tako da od kad sam to shvatio, sve sam okrenuo prema sebi. U smislu da ne oslanjam se na druge ljude, samo na sebe i mislim da je to jedino rešenje za osobu sa hendikepom, da proba što više da uloži iz sebe. A on je ulagao. Diplomirani je defektolog i ekonomista, osnivač je džudo udruženja slepih, prve takve organizacije u Srbiji. Osim džudoa, karate i plesu mu velike ljubavi, ali ne i najveća. 2011. sam počeo sa plesom ovde, baš u plesnom centru. Počeo sam ovde sa tadašnjom drugaricom, a sadašnjom suprugom Jelenom da plešem. Posle smo se venčali, dobili smo dvoje dece i sad imamo dve devojčice, jedno 2,5 godine, jedno 3 meseca. I tako, to je jedna lepa priča. A deo te priče je i Miodrag. Prvo je Bojanu bio trener plesa, a onda i džudoa. Onako, kroz priču smo došli do toga da se on bavi borilačkim sportovima, pošto je tad naš prostor bio slobodan u toku prepodneva. Doneli smo strunjače i on je krenuo da sa judo treninzima i mi smo za nekih godinu dana uspeli, Boga mi, da dosta stvari napravimo. Bojan koji je izbegao u Srbiju 1992. u 13. je saznao da će oslepeti, a kada se to dogodilo, našao je načine da se bori sa tim, sudeći po tome kako mu dan izgleda. Krenem na posao oko 6:20, radim na Bežanijskoj kosi u direkciji JKP Zelenila. Onda posle posla često idem na treninge na Labudo brdo i onda tek uveče, recimo oko 8, pola 9 se vratim kući, pošto mi treba 2,5 sata od Labudo brda do Ugrinovaca gde živim. Prvi slepi majstor džuda u Srbiji nada se da će mu uskoro opet imati povoda za razgovor, ukoliko donese medalju sa evropskog prvenstva za slepe u Engleskoj.